Dobrodošli u Microsoftov Svej na adresu svej.com. Dobrodošli na online aplikaciju koja je još uvek u svom nastajanju, a koja je namenjena izražavanju ideja na jedan sasvim novi način i to na svim mogućim uređajima, od mobilnih telefona preko tableta, laptop računara pa sve do stolnih računara. Prijavljivanje je lako, klik na sign in, zatim opet na sign in, ovo plavo ovoga puta, i evo smo u mom sveju. Kliknut ću odmah na ove tačkice, idemo na Create New da napravimo novi svej. Evo kako ovo okruženje izgleda. Dakle, vrlo intuitivno, nove kartice dodajemo klikom na plus. Ako kliknemo ovde, kucat ćemo naslov sveja, postavit ćemo njegovu pozadinsku sliku. Ako kliknemo ovde sa desne strane, vidimo kako sve izgleda našim korisnicima. A ako kliknemo na dugme Remix, možemo da menjamo izgled sveja, prosto da ga promešamo, jel? Da se promeni i da zadržimo ono što nam se najviše dopada. A ako kliknemo na dugme Mood, možemo da podesimo strukturu našeg sveja. Dakle, evo vidite što je ponuđeno, ostavće ovo što je već bilo podrazumevano, stil sveja, ja ne volim ovo drvo, recimo uzet ću evo ovu plavu, plava slova, jel? Izvinite, bela slova na plavoj traci. Mogu da menjam i boje, ne bih se na ovom previše zadržavala. I ono što je još interesantno je ovo dugme share, ali njemu ćemo se kasnije posvetiti, deljenje, jel, sa drugima našeg sveja. Idemo na storyline, ovo je ono mesto gde mi naš svej zapravo kreiramo. Kliknuću ovde i otkucaću naslov svog sveja. Znači, evo ga naslov. Mogu naravno da dodam određenim rečima u naslovu link ili da naglasim slova, slično boldovanju. I sada mogu da isto promenim sliku, pozadinsku sliku. Vidite kakve su sve mogućnosti, kakav je izbor. Bilo kakav multimedijalni sadržaj se može dodati. Kliknuću na My Device, dakle sa svog računara ću učitati sliku. Slika je učitana, ako kliknem na nju imam ovu kantu za đubre, jer to je delete, mogu da obrišem sliku, a mogu i da kliknem ovde sa desne strane i da pogledam kako moj svej trenutno izgleda. Vraćam se na ovu stranu za dizajniranje i evo dodajem nekakav sadržaj, heading je naslov, evo ga, ovaj heading ili naslov, i ako pogledam kako sada sve izgleda, evo vidjet ćete, znači da je dodat jedan tekst koji je posebno označen. I evo dodat ću i ovde jednu pozadinsku sliku, s tim da ću ovoga puta pretražiti internet. Evo recimo programiranje, dajte da vidimo šta tu od slika ima. Odabrat ću ovog veselog dečaka, kliknut ću na dugme Add, dodaj i odmah ću da pogledam kako to na samom sveju izgleda. Dakle, nemam ništa protiv da ova slika ostane baš ovakva kakva jeste. Vraćam se u storyline i biram recimo da sledeća kartica bude nekakav multimedijalni zapis i ajde da vidimo, neka to bude baš jedan video. Video unosite tako što otkucate njegovu URL adresu ili njegov naziv. Ukucat ću njegovu adresu, dakle ovo je video koji želim da dodam, isti postupak kao za sliku i opet odlazak u sve i možete da pogledate dakle, kako to sada izgleda. Evo sada ću recimo dodati novu karticu sa tekstom. Evo ga tekst. Mogu da ga označim i da kliknem na ovo Emphasize što će tekst učiniti debljim. Evo, pogledajte kako sada moj svej izgleda i mogu naravno da nastavim da slažem određene nove kartice. I evo, ja sam dodala različite sadržaje u svoj svej. To su tekstovi, slike, video zapis, jedan tweet, jedan link. Dakle, ono kako sada moj svej izgleda jeste ovo. I ono što odmah uočavam jeste da je ova slika suviše mala. Hajde da vidimo kako se to rešava. Idemo u storyline, pronalazim
tu sliku, to je ova slika, klik ćemo ovde sa desne strane ovu zvezdicu. Odaberem i izaberem da ona, da slika ne bude normalna, nego more, znači više istaknuta. I kad odem nazad u svej, evo tačno će se videti da je ova slika istaknuta više nego što je to prethodno bio slučaj. Ovde bi bilo isto lepo kada bi ovo bilo, ovaj tekst bio podebljan, dakle to je jednostavno, rekli smo emphasize, naglasi tekst i on naravno postaje debeljuškast. Ova slika takođe je potpuno neupotrebljiva u ovom obliku, vraćam se u storyline, klik ćem, jel, ovde sa desne strane, showcase, izaberem more, i to bi otprilike, čini mi se, bilo sve što moj svej zahteva u ovom trenutku. Kako znate da ste neku sliku naglasili? Prosto ona ima ove zvezdice. To bi bilo, eto, neko jednostavno početno uputstvo, poigrajte se sa različitim segmentima sveja, nigde ne možete da pogrešite, jedino o ovom layoutu nismo razgovarali, dakle možete da grupišete kartice, probajte, igrajte se, ovo što piše coming soon su stvari koje će polako doći i na naše geografsko područje, čini mi se da su trenutno aktivne na Novom Zelandu i Australiji. Eto, mislim da je sve stvarno vrlo simpatičan alat koji može da vam posluži da prikažete nekakve rezultate učenja, da predstavite ono što hoćete učenicima ili da oni predstave ono što su uradili, delite sve i tako što klikćete na dugme share, možete da ga objavite na Facebooku, na Twitteru, možete da dobijete link sveja koji zatim kopirate, a možete i sve i da embedujete na neko vaše web mesto. Ovo je bila priča o sveju.